meseca. A kako je bilo Ani, kojemu je bila žena 13 godina, dok je gledala vaše čerečenje na njene oči? Pa ti je provocirala hvaleći se seksom, provocirala hvaleći se seksom. Tvoja bol nikada ne može biti veća od Anine koja se lomila u komade dok si se ti smejala i vređala. Prva i osnovna stvar je da ja nikada Anu provocirala za 3 mjeseca nisam. Nikada uvrijedila jesam. Ovdje kada je Zvezdan rekao neke stvari za nju pa ja ponovila, to jeste istina. Provocirala je nikada nisam, nego ona ta koja je došla na naš krevet i meni rekla kakav vam je bio seks jutros. I ona je pričala o našem seksu. To je prava i jedina istina. Neću dozvoliti da se priča da sam ja nju provocirala, jer nikad, čak sam neki dan rekla, prošle sedmice sam rekla da je nikad naprotiv nisam provocirala, a da sam mogla to da radim, što ne bih mogla. Kad kažete da sam najbezobraznija, mogla sam i to da radim, a nisam. Tako da to ću odmah da demantujem, kao što se vidi da sve što stigne od gledalaca nije istina i neću dozvoliti da mi se stavi u usta i da se priča o meni nešto što nije istina. Gledalci sve dobro znaju kako stoje stvari, neka vrate klipove. Da li sam ja ikad isprovocirala tu ženu na osnovu tako nekih stvari? Apsolutno nikada, ni tih, ni bilo kojih drugih. Što se tiče provokacija. A čak i nisi je provocirala. A šta onda znači kada joj kažeš da je tukla decu kajšem, da je saučesnik? Je li to provokacija ili uvreda? Pa ne znam, mislim sad kako to klasifikuje. To je nešto što je njen muž pričao pa sam ja ponovila. A provokacija je kada prođeš pored nekoga pa kao što je prije govorila za Majpijaš pjesmi i sliče stvari. A šta je, okej, uvreda je kad kažem Ana ružna si. A kad, na primjer, Ana plače i ja kažem, jo, evo ova patetičarka, je li to provokacija ili šta je? Ja njoj nikada u lice, dok prolazim pored nje, ni jednu provokaciju nisam uputila. A šta je provokacija? Možda mi definiš. Ono što radi, kao što je prije rekla da je Maja radi, da pjeva pjesme pored nje, da joj dobacuje i slično. Ja to nikada... To su samo muzičke provokacije. Jesam ja nekada dobacila? Jesam ja nekada dobacila? Nikada u životu. Dobacila ja? Pa dopolim izlaganje, pa ti gunđaš, pa se ne slažeš sa njenim... Za stolom da, sa strane nikada. Pa provokacija za stolom, jel sad i lokalitet gledamo? Sa strane nikada. Neću da dozvolim da se priča nešto što nije istina. Ja ovoj ženi sa strane jedno slovo nisam dobacila. Kad god da me provocirala do posljednjeg dana tu za babaseru što je bilo, ni tad joj nisam odgovorila. Znači, to su za mene provokacije. Naše rasprave verbalne za stolom su druga stvar. I tu jesam uvrijedila, uvrijedila je ona mene, ona je meni davala nadimke, ja njoj nisam. Van stola, nikada nijednu provokaciju od mene nije doživjela, ja sam u nje 1000 provokacija doživjela. I to je prava i jedina istina. Za stolom što je bilo, stojim iza toga, jesam to izrekla. Sa strane nisam i nikada neću dozvoliti da mi se ubace. Ponovo gledalac pokušao da mi ubaci nešto što nije istina, neću dozvoliti. Hvala Bogu, svi ste vani i ja ću izaći vani i ovi koji su... Sad ću ja da napravim jedan haos. I još jednu jako bitnu stvar moram da kažem, što se tiče toga, ne zanima me to pitanje više. Pozdravila bih Moku Slavnića koji je 2 puta svom sinu napomenuo veruj samo Lepo Mići i Anđeli i samo njima vjeruj, a on vjeruje svima se meni Lepo Mići. I to je sve što imam da kažem. Nisi... Čovjek je napolju i sve vidi i odlično zna zašto treba da vjeruje meni i Mići, a on vjeruje svima sem nama. 2 puta mu je to napomenuo. Anđela, nisi odgovorila na pitanje. Koji dio? Dakle, pa na ovaj deo da se žališ da ti je teško što će Zvezdan spavati u blizini tebe, a kako je bilo posle 3 mjeseca, kako je bilo Ani posle 13 godina dok je spala tu, a ti Zvezdan se čereči, ili tako kaže ovaj gledalac, gledala čerečenje na svoje oči i da negde kaže gledalac da tvoja bol ne može biti veća od Ani. Pa svakome sva bol najveća, meni je trenutno moja najveća, njoj je tad bila njena, ja ne bih upoređivala moju i njenu bol, niti sam sikad nešto upoređivala sa njom, tako da to je to. Hvala. Ana? Šta da joj odgovorim na ovo? Htjela bih samo prvo da kažem da gutalicu nisam smislila ja, Darko. Gutalica je od Napulje, pa sam ja nju nazvala ovako kako su te gledaoci okarakterisali. Pa da, tako je. Na jasno i glasno, to mi je bio plan da je tako ljudi zovu. To je tvoja rečenica. Pa kad budeš izašla napolje, shvatit ćeš da nisam ja smislila gutalica. Od kada sam ja ušla u ovu kuću, ona je uradila 1000 stvari da me isprovocira, na što ja nisam nasjela. Ja počem da provociram, ponedeljak će biti svaki dan u zadruzi. Da, to već čujemo te pretnje da će da mi zavrti mozak, da će ona mene da istera i da me napravi kako želi da me napravi. Slobodno, evo ja ti dajem zeleno svetlo, imaš svoje pravo. Neću, jer to od mene nećete doživjeti, nisam ja zvezda. Ne bih ja rekla da nećemo doživjeti, mislim da ćemo mi od tebe još svašta ovdje doživjeti. Dokle god ti pokušavaš da imaš tu tvoju lažnu samokontrolu i dostojanstvo,
ali ja neću da se palim na te fore. Tako da, ja nju, ono što sam ja njoj izrekla je zanemarljivo u odnosu na ono što je ona meni ovde sve rekla. A samo ću da napomenem, evo, jednu stvar koju nisam htjela, ali sada sam, eto, sa punim pravom ću da je kažem. Kada je bila ova situacija vezana za Zoricu i za Zvezdana, za Zoricu i za Anđelu, ja sam sedela tamo, zato što sam imala, da napomenem gospođi Kulić, problem sa stomakom, a ne da gledam šta Maja i Zvezdan rade. Zvezdan je meni dobacio, sve ona ovo isto misli i o tebi. Tako da, boraveći u ovoj kući, naravno, mi ovde ne možemo da znamo šta se o kome priča po raznim ćoškovima. To ćemo, verovatno, naravno, znati kada izađemo. Ovakva kakva i kako komentariše za stolo, mogu tek da zamislim šta priča i kako komentariše šta o meni misli i priča, a kada nisam ja tu. Tako da, ona se apsolutno nije pitala, niti nju jednog trenutka zanima kako ja ni niti ima, to je ona čuvena empatija o kojoj ja pričam, pa je meni ovde stavljeno da ja nemam empatiju i te kako sam imala empatiju u mnogim situacijama, ona je ta koja nema i ona je ovde pokazala upravo ono što se sve meni pripisuje, da sam ja monstrum, da sam ja loša, da sam ja zla, da ja provociram, da ja drugome pravim provokacije, da ne znam šta radi, sve to ona sada na delima pokazuje. I mislim da ne da nije razmišljala o tome kako je meni, da li sam ja slomljena. Još jednom ću ponoviti da ulazak moj u ovu kuću nikada nije saosećala, niti sam ja to tražila od nje. Njoj je moj ulazak samo učinio to da joj se desi situacija sa Zvezdanom, odnosno da se pokaže, ugrozila sam joj njeni odnos sa Zvezdanom. I to je usmereno jedino ka meni. Ta mržnja, veruj mi, Darko, ja mislim da ova devojka mene ne može očima da vidi. Pritom, ja njoj ništa nisam uradila, uradila je ona meni i on, naravno. Pa onda neka ona nadalje pokaže, ako ne osjeća to, ja mislim da osjeća i prema Zorici mržnju zbog mene. I da se ne nije pitala kako je Ani, nego je baš bolelo. Eto, onako, nisam joj bila ni u malom mozgu. Pošto isključivo gleda samo sebe i to je to. Hvala, Ana. Anđela, htjela si da... U svakoj situaciji. ...dodaš nešto? Da, od danas, ne od danas, od prije par dana isključivo gledam i mislim samo na sebe i to i pokazujem i tako će biti. Do sad nisam, drugi su mi bili, tačnije on mi je bio na prvom mjestu, ali mi je jako bitno što mi je sad Ana pomogla jednom rečenicom gdje je rekla, kada sam se ja raspravljala sa Zoricom, da je on njoj rekao sve ono, ovo isto misli o tebi. Hvala ti, Zvezdane. To radi pravi muškarac. A ja sam prećutala, ispala najveći lažov i druge ljude u govna uvalila zarad njega. Kada je Anđela, kada se Anđela svađala sa Zoricom da je zlo, da je ovako, da je onakva, Ana je sedela ovdje, ti si rekao, ali on se iza sebe misli. Da bi tebe spasila, a ti ovo radiš. Ja sam ti rekao to, Ana. Bezuslovno mu veruj. Sebe sam postrala da bih tebe spasila. Okej, idemo dalje. Pitanje za Anđelu i Zvezdana.